Drugo je dvostruke kriterije i traži u svakome makar jednu pozitivnu stvar. A sa druge strane, na primjer, o Tesli nema lepo mišljenje, nego govori da bi netko drugi sve to izmislio da nije on. Pa evo, ja znam da je Tesla pozitivna ličnost u Srbiji i većina Srba ga veliča kao velikog čoveka i tako dalje. Ajde da čujemo jednu pozitivnu stvar vezanu za Tesla. Šta je on uradio za čovečanstvo? Omogućio je razvoj, odnosno demoni preko njega, razvoj tehnologije s kojom će ljudi još bolje da se uništavaju. Kako po vama da nije to razvoj? Pa pogledaj ti, koje ti je danas najmoćnije sredstvo za uništavanje ljudi? Internet. Internet i televizija. Pogotovo internet. Internet preuzima primat nad televizijom. Znači, internet i televizija. Razumeš? I šta se emituje na internetu i na televiziji? Koji su najposećeniji sajtovi na internetu? Pornografski sajtovi. Pogledaj spotove muzičke koji su najgledaniji, koji imaju milijonske preglede. Oni koji su najvulgarniji, najodvratniji, najljigaviji. Gde je čist satanizam. Razumeš? Znači, ti razvojem tehnologije u demokratskom svetu ili u satanističkom svetu, ti u stvari daješ oružje u ruke satanistima da mogu bolje da ubijaju, da terorišu ljude, da maltretiraju i tako dalje. Nikola Tesla i naučnici slični njemu su omogućili viši nivo reketiranja. Ma šta je reket? Znači, reket ti je jedna sprava s kojom možeš da igraš ping-pong. Možeš da igraš i tenis. Međutim, ti sa reketom za tenis možeš nekog da zvizneš u glavu. Razumeš? Znači, možeš nekog da isprebijaš. I termin reket, kad nekoga biješ reketom, je uveden u terminologiju kao termin za maltretiranje drugih ljudi. Znači, ti imaš svoj biznis. Radiš, znači nisi rob sistema, ne krpiš kraj sa krajem, nego imaš, radiš neki posao, imaš neki višak proizvoda i onda dolaze borci za ljudska prava. Kuc, kuc. Kaže, gospodine, znate, u ovom svetu, ovde u vašem selu, u vašem gradu, postoje nevaljali ljudi, nevaljale čike. I oni vas hoće da maltretiraju i da vam uzmu pare. I da vas tuku i tako dalje. Ali mi ćemo vas da štitimo, vi ćete mesečno da nam dajete neku ili godišnju neku simboličnu cifru i mi ćemo vas da štitimo. Znači, ima tu ljudi koji će da vode brigu o tim finansijama, da vi, znači, mi ćemo da čuvamo vaše pare. Znači, ne možete vidjeti pare, nije bezbedno da vi pare držite kući u slamarici. Nego ćete vi pare da ostavite u našim, u sefovima za čuvanje para. Da mi čuvamo vaše pare. To se zove banka, znate. Tu ćete da čuvate pare i ti imaš da svi privatnici u svetu, koji rade sa kešom, malo prode, on svaki dan, kad se završi radni dan, on mora da ode u banku da pare koje je zaradio da stavlja na svoje, da tamo deponuje, da mu banka čuva pare. Ne smije on pare da drži od pazara kod sebe kući. Je li tako? Tako je. Znači, tu su moderni zaštitnici ljudskih prava. I postoje njihovi ljudi koji rade za njih, koji zovu se knjigovođe, koje ti moraš da platiš, da oni vode evidenciju o tvojim parama, jer oni čuvaju u stvari tvoje pare. Razumeš? Oni su nadležni. Oni su nadležni. To se zove reket ili reketaši. Razumeš? Znači, to se zove reketiranje. A oni to zovu briga o ljudskim pravima. Razumeš? Znači, oni su reketiranje nazvali briga o ljudskim pravima. I sad su oni, zahvaljujući tehnologiji, čijem razvoju je doprinao u velikoj meri Nikola Tesla, tako, koji je bio moralan čovjek, pobožan, koji se molio Isusu Hristu, koji nije komunicirao s demonima. Ta iskustva koja on imao nadprirodna, to su iskustva s Bogom, to nije s demonima. Tako. On se nije ni ženio koliko je voleo nauku i da pomogne čovečanstvu. Da pomogne ljudskim ovima koji se brinu za ljudska prava.
I sad se to podiglo na takav nivo da ti imaš elektronsku kontrolu svih para. Ti u Americi ako hoćeš dođeš u banku da digneš 5000 dolara. Odmah im se diže crvena zastavica, pali se lampica, diže keš. Šta će on s tim kešom da radi? Pazi, 5000 dolara. Terorizam. Znači, ti ne smeš da radiš sa kešom, jer treba da radiš sa karticom, razumeš, da sve bude pod kontrolom, da te oni zaštite od kriminalaca. Znači, ti reketaši će da te zaštite od kriminalaca. To nisu reketaši, to su borci za ljudska prava. I tako su svetski satanisti, teroristi, reketaši, zahvaljujući tehnologiji, čijem razvoju je doprinuo Nikola Tesla, razradili sistem kako da reketiraju čitavo čovečanstvo. I ti moraš da plaćaš reket. Ako hoćeš da imaš blagodeti demokratskog satanističkog sistema. Ako hoćeš da igraš ligu šampiona, ako hoćeš da se voziš avion, da ideš u Veneciju na kafu. Popite kafu u Veneciju za već od 27 evra. Znači imaš čarter let, popiješ kafu u Veneciji. Znaš ti šta? Nije to Knez Mihajlova, ova Gospodska ulica u Banja Luci, od Kalčićeva u Zagrebu, to je sve Mickey Mouse. Znači u Veneciji da piješ kafu. Znači, to je sreća i uživanci. Ali ne možeš ako nisi platio reket. Razumeš? I sad oni izmisle koronu, reketaši, tako, čuvari ljudskih prava, i sad ti ako nećeš se vakcinišeš, ti ugrožavaš svetski sistem. Znači, mora da plaćaš rekete. I oni to mogu da kontrolišu na kompjuteru jednim klikom na dugme. Zahvaljujući toj tehnologiji. Ti danas ne možeš da pobegneš u šumu. Tek tako. Moraš da baciš telefon. Moraš da prekineš svaku vrstu komunikacije s ljudima. Jer oni mogu da te lociraju preko telefona, preko laptopa, preko bilo kog elektronskog uređaja. Jer svaki uređaj ima onaj RFID čip ili neku drugu vrstu kontrole. Ti, na primer, možeš da odeš negde u neku zabit i da šalješ mail. Oni to odmah lociraju gde si. Preko IP adrese te lociraju. Znači, kontroliš u čitavo čovečanstvo. Zahvaljujući između ostalog Nikoli Tesli. Razumeš? Tako da se, kad ti razvijaš nauku i tehnologiju u satanizovanom svetu, ti u stvari finansiraš i pomažeš satanistima.